Evo, skupljamo se za veliki protest u Krčedinu. Verovatno će ovo u Srbiji biti najveći protest procentualno koliko ima poljoprivrednika naspram broja traktora. Za današnju akciju imamo spremnih 14 traktora, vidjet ćemo da li ćemo ih sve ovde baš naterati na ovo mesto, tu su pored, i imamo naravno Višićev kombajn koji smo isto pripremili, ako bude potrebe dovešćemo i njega. Napravit ćemo mesta ovde za njega. Ja sam isterao 4 traktora, ljudi su neki izražili želju da voze moje traktore, pa sam im izašao u susret. Pozdrav narode, dobrodošli na moj kanal. Za one koji ne znaju, ja sam Radoslav i u današnjem videoklipu vidjet ćete okupljanje, to jest protest poljoprivrednika i podršku kolegama stočarima kojima je konačno stigla vest da počinju protesti i oni su izašli posle 3 godine od kada su krenuli protesti, pojavljuju se polako i oni. Uglavnom, za sad, na početnih ovih 9 traktora imamo tačno 0 stočara. Stočari jako veliki odziv prave svuda, pošto podržavaju svoje kolege. Mi smo izašli, naravno mi ne gledamo nikad svoju korist. Inicijativa za opstanak poljoprivrednika Srbije gleda prvenstveno korist svih poljoprivrednika, tako da mi nismo interesdžije kao neki koji izlaze samo kad njima nije dobro. Vidjet ćemo dalje još, ako neko bude hteo nešto da izjavi. Uglavnom, za sada smo tu, pa nadamo se da ćemo barem 2 sata taj izdržati normalno i da će se skupiti još ljudi. Dok počinjemo sa detaljima iz Stare Pazove gde su se okupili poljoprivrednici sa ovog terena, hteo bih da kažem da je na poziv Inicijative za opstanak poljoprivrednika Srbije i regionalnih udruženja koje su uz inicijativu izašao veliki broj poljoprivrednika na današnji protest. Preko 25 punktova ima sa kojih ćete sada videti detalje. Znači, inicijativa je pozvala da se izrazi podrška poljoprivrednicima, kolegama koji su proizvođači mleka, koji su sada u ogromnim problemima. Sve grane poljoprivrede su u velikim problemima, to nam je jasno, od ratarstva pa do pčelarstva. Međutim, trenutno u najgoroj situaciji su sigurno proizvođači mleka, tako da zbog svega što se dešava u Srbiji, što se tiče otkupljivača koji su počeli da ucenjuju ljude, znači neće da odnesu komplet količine mleka, smanjena je i cena za 10 dinara, uvoznici koriste priliku, uvoze neko mleko u prahu, pravi se haos na tržištu, to se sve namerno radi, muti se voda kako bi napravili što veći profit, pravi se šteta našim proizvođačima, našim kolegama i naravno da smo mi odgovorili na to time što smo ih podržali i izašli na ovaj protest. Vidjet ćete detalje, kao što sam rekao, sa svih tih mesta, znači sa svih tih više od 25 punktova, a ovde ćete moći čak da vidite jednu ekskluzivu i ministar se pojavio u svom pravom obliku, evo nalazi se u ovoj korpi i ako bude sve kako treba, nadamo se da će on u buduće biti stalno zatvoren, jer to je njegovo mesto gde on treba da bude i da će odgovarati za sve ovo što je učinio do sad protiv poljoprivrednika Srbije i protiv ekonomije Republike Srbije. Evo možemo da vam pokažemo kako on već sada izgleda. Vrlo je vetrovito, hladno, kišovito. Nalazimo se dakle na ovom glavnom putu između Rumenke i Kisača i možete da vidite niz traktora koji su za sada parkirani pored puta. Ovako nije samo u Kisaču, ovako je trenutno u više mesta u Vojvodini, budući da je 10 udruženja poljoprivrednika izašlo na ulice na 2 sata da podrži svoje kolege koji blokiraju danima Ibarsku magistralu. Pored mene je Goran
Filipović iz Inicijative za opstanak poljoprivrednika Srbije. Gorane, dobar dan, hvala što govorite za Pokreni se. Nije vas somelo ovo loše, izuzetno hladno vreme da danas izađete na ulice da se odazovete? Šta su vaši motivi? Ovo nije ništa naspram onih, recimo, 9 dana u novembru ispred rafinerije u Novom Sadu, gde smo imali i snega i hladno. Tako da ovih 2 sata ćemo izdržati, nikakav problem nije. Šta su vaši razlozi? Rekli ste, izlazite u znak podrške, je li tako, kolegama? Da podržimo naše kolege iz centralne Srbije i Mačve koji imaju strašno velik problem sa otkupom mleka i sa cenom mleka zbog velikog uvoza i nekontrolisanog uvoza mlečnih i prerađevina i samog mleka u prahu. Za razliku od njih koji danima već blokiraju Ibarsku magistralu, vi ste danas odlučili da ne blokirate puteve u Vojvodini, već stojite pored. To je, ako sam dobro razumela, nekakvo upozorenje. Pa jeste, znate kako, mi smo ovim gestom pokazali da je i Vojvodina uz Srbiju i uz Mačvu, iako mi ovde nemamo nešto puno tih mlečnih govedara, ali mi se solidarišemo sa njima i mi ćemo ih podržati. Ako oni krenu u neku radikalizaciju, i mi ćemo ovih dana imati sastanak sa ostalim udruženjima, pa ćemo i mi proteste vrlo brzo radikalizovati. Jer mi imamo problem sa nerešenim, kažem, tim uvozima, inspekcije ne rade svoj posao, opet dolazimo do situacije da institucije su se oglušile, da ne rade svoj posao, ne rade adekvatno. Mi stalno tražimo još od 2022. godine, od avgusta meseca, od prvih protesta, uređenje tržišta. Mi da smo to uradili, mi sad do ovoga ne bi došli. To nas može ratare isto skupo koštati, za koji mesec će doći žito, pa će biti neki uvoz, imat ćemo viškova, a ovde je prekomerno i posijano sad zbog ovih suša, sve više ljudi sije i žito, tako da se može desiti da i, recimo, nama bude žito u otkupu 15 dinara. Tako da će i nama trebati podrška svih poljoprivrednika. Moramo se ujedinjavati i moramo podržavati jedni druge. Mislim da ste delimično onda odgovorili na moje sledeće pitanje, šta dalje, šta je sledeći korak? Dakle, pratit ćete zapravo ono što rade kolege dole. Tako je, za sad puštamo inicijativu tim ljudima koji su započeli, njihov je protest, nećemo nametati nikakva naše zahteve. Ministarstvo ima naše zahteve koji stoje, već 3 godine nešto je ispunjeno, nešto nije, opet se nešto priča da će se menjati, svaki ministar donosi svoja pravila, tako da vidjet ćemo, mi smo tu u dogovoru s ostalim udruženjima, danas ima preko 25 punktova, imam sad informaciju, u Vojvodini. Tako da ćemo vidjeti šta dalje. Naši pregovorači će dogovarati sa tim ljudima i nekako ćemo doneti sad u narednim danima odluku da li idemo u blokadu ili šta ćemo. Svakako ne treba srljati, pošto prilično nam je poznata ova ekipa naših kolega koja se tu trpa uvek u sve ove proteste. Znamo da tu ima priličan broj interesđija, znamo da postoji mogućnost da ih lako ovi obrlate i da časom nešto promenu i da na štetu ostalih poljoprivrednika naprave neki dogovor, tako da ne treba previše ovo uzimati k srcu, ali definitivno moramo izaći u ovaj protest, pa makar i za one što sede kući ili kuvaju džem od šljiva. Uglavnom, mi smo na položaju, za sad smo dovezli 9 traktora, ostali su nam tu pored u dvorištu, tu odmah kod komšija, pa ako bude potrebe i te ćemo izvesti i, kao što sam rekao, ovaj Višićev kombajn koji svejedno nam smeta u šupi. Ajde, okreni se, Minko. Ko će da slika? Neću ja da slikam. Ajde, u stvari slikat ću vas ja, ajde. Kiša i dalje pada kao luda. Mi smo i dalje ovde na ovom punktu. Evo, ostali smo, ne znam da li vidite ovde na satu, 12:40. Pružili smo podršku kolegama
Vreme je da krenemo. Na kraju nijedan stočar se nije pridružio. Verovatno će se praviti da nemaju pojma, da nemaju nikakve informacije šta se dešava. Uglavnom, mi smo naše obavili, da se zna bar na čijoj smo strani. Ja, okrenuli smo u počasni krug na kraju da napravimo. Malo smo se tu sad osuli, ali uspeli smo ipak nekako se organizuje. Evo sad ćete da vidite. Nadam se da ste vidjeli, ne znam sad da li ovdje ne možete od ove moje sejalice ništa da vidite, sad ću malo da je pustim. Nešto mi ne ide. Uglavnom, idemo jedan počasni krug oko sela, pa onda razilazimo se. Nadam se da je to za sada. Nadam se da su vidjeli ostali poljoprivrednici kako treba pružiti podršku kolegama, pa da će u buduće se svi malo više aktivirati. Evo i sokolovi. Ajmo dalje. Ako pratite redovno moj kanal, jasno vam je da je situacija u poljoprivredi očajna. Pogodile su nas suše, katastrofalna situacija u svetu, jako loše cene naših proizvoda i na kraju ova sekta mafijaša koja će nas najvjerojatnije dotući. Uglavnom, žalosno je što ljudi ne shvataju šta se dešava, ne mogu da kolege poljoprivrednici nepošteni neće da podrže ovo, da izađe se masovnije, da se pokuša u ovoj borbi da se nešto barem izborimo, tako da rezultati su čudesno dobri s obzirom koliko se malo ljudi bori za to. Drago mi je što smo mi u Čedinu ponovo se organizovali i pokazali da smo među najjačim selima što se tiče odziva naspram procenta poljoprivrednika. Naravno, u Srbiji premca nema Kisačanima i ovima našima iz Banatske Crnice, znači tamo okolina Crnje, i njih bih želeo ovim putem da pozdravim i da im se zahvalim što se bore u ime svih poljoprivrednika. To su dva najsvetlija primjera kako treba da se ponaša i danas su oni ponovo osvetlali obraz. Tako da što se toga tiče, to sam hteo da vam napomenem da znate kako to sve funkcioniše. Inicijativa je udruženje koje funkcioniše na teritoriji cele Republike Srbije. To je jedino globalno udruženje koje nije pod kontrolom sekte niti službi, a ova regionalna udruženja zaista pokazuju se izvanredna, kao što je Banatska Crnica i ovi ostalih 7-8 udruženja koja su tu uz inicijativu. Svaka čast ljudima, nema šta da kažem. Znači, koji god da je problem, oni izlaze, javljaju se, prate situaciju, nisu kao neki koji gledaju samo svoju korist. Znači, za bilo koju granu poljoprivrede kada dođe do problema, ova udruženja se angažuju i bore za njih. Tako da nadam se da će i ostali to shvatiti i da će poći istim tim putem. Naravno, uvek će biti ljudi, kao što ima iz nekih udruženja, koji samo sve stvari rade samo radi neke lične koristi ili reklame, ali to imaju ljudi neke političke ambicije, to nas ne zanima. Mi se borimo i za ovih 99% nepoštenih poljoprivrednika, zato što da su nam bitno nam je da našoj deci ostavimo normalnu državu i poljoprivredu u koliko toliko normalnom stanju. Nadam se da to razumete i da nas podržavate, i ako možete na bilo koji način, ko je zainteresovan, neka podrži, neka se pridruži inicijativi za opstanak poljoprivrednika Srbije. Znači, možete to učiniti i nekom donacijom za udruženje, za rad udruženja, a naravno možete i priključiti se ako mislite da možete da pomognete
samom udruženju. Evo na kraju, opet nas je ova guma prodala. Mi smo mislili da će izdržati i više dana, izgleda je sad definitivno došao kraj. Kupili smo novu agropanonci, međutim nismo zamenili i sada moramo da doduvavamo, da se vratimo kući sa ovog protesta i podrške ove. Nažalost, nismo sad izgleda bili dovoljno spremni i sreća što nismo išli da blokiramo autoput, smo planirali. Haos bi bio da nam se izduvala guma na autoputu, da se sramotimo tamo. Uglavnom, ajde ovdje, neće nam niko zameriti. Sad ćemo doduvati i kući. Isključen je. Ja mislim da je ugašen, a? Ajde vidimo. Pada kao luda. Ja vozim 558 bez kabine. Tačno INT što ima ove traktore. To je nenormalna udobnost. Izvanredno evo grejanje. Zaista velika šteta što se tako napredna fabrika ugasila. Evo, ovo je sad prosto uživanje. Mokre su mi i noge su mi mokre. Sve je mokro, ali šta da se radi? Mora se žrtvovati nešto. Jako jako lepo. Vreme divno. Uglavnom, eto, vidjeli ste dešavanja s ovog današnjeg protesta podrške kolegama. Ponovo smo vidjeli šta znači jedno pravo udruženje i kako funkcioniše udruženje, jedno koje ozbiljno radi. Zahvaljujem se svima koji su izašli da podrže kolege, zahvaljujem se i ovima što polako, posle 2-3 godine su čuli za proteste i rješili konačno da izađu kada su njihovi interesi naravno u pitanju. Mi smo izašli, iako ovdje nemamo skoro nikakvih interesa, ratarstvo je u teškoj banani, cene su katastrofalne, ništa se ne zna. Mi se borimo koliko možemo. Uglavnom, inicijativa je odlučila da svu podršku daje studentima, da je jedini način da se spasi Srbija i poljoprivreda, da se sekta sa vlasti smeni, da se, naravno, rekli smo, znači hapšenje, lustracija, kastracija, konfiskacija, robija. Znači, to su potezi kojima treba ići i inicijativa nema nikakve zahteve što se tiče poljoprivrede. Mi podržavamo maksimalno studente u borbi protiv sekte, tako da to vam bude jasno šta se dešava i zašto mi nismo iznosili svoje zahteve inače, iako je kod nas situacija mnogo gora nego kod ovih kolega koji sad trenutno se bune. Uglavnom, hvala vam na gledanju. Ako do sad niste zapratili moj kanal, zapratite, ostavljajte lajkove, komentare, delite moje video snimke. Vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav!